سيدي هادي هادي samo da znate, ovo je jedan, veliki nespor, neko će za ovo! Alo bre, biznisme, smiri se! Nije ti on kafana? Nasilničko ponašanje, ometanje službenog lica, oružje, iznuda, pa opet oružje. A ti si neki opasan tip, a? Ne, to je bilo zaista u mladosti, ali to je davna prošlost. Na kraju sve to što ste pročitali, to je sve odbačeno. Jel' tako? Tako je. Ajde, vadi sve iz džepova. Ajde, vadi iz džepova sve. I skidaj taj kajš i pertl, ideš u pritvor, pa malo da razmisliš kako ćeš i šta ćeš. Dobro, mogu ja bar da pozovem advokata? Može, čim obradimo dokumentaciju za neka 2-3 sata. Ajde, skini taj lepi sat. Oho, oho, biznismene. Pa šta je ovo? Koliko ovdje ima, a? Ima malo više od 15 eura. Još jedan prekršaj, još jedna prijava. Pa ti znaš da sve preko 10.000 moraš da prijaviš. Ne. A? Ali ja sam krenuo na mesto za prijavljivanje, da me vi niste omeli, ja bi to prijavio. Da, ne sumnjam. Dobro. Dakle, nisi uhapšen, samo si privremeno zadržan. Ajde, vezuj gospodina biznismena da nam ne odleti. Ja ću do tada popišem ove stvari koje su ti privremeno oduzete. A ti dotle vidi šta ćeš i kako ćeš. Ma čekaj, šta ćete sad? Sad ćete... Šta će, za radijator ćeš da vidjeti? Pa sam ja ovdje jedan običan kriminalac, jebote. Pogled. Jebote, popusti bre malo. Tiše malo, ajde, tiše. Sedi tu, odmori. You have a message. Ukrcala sam se u avion, sve je u redu. Tanja. Ptičica je odletela, sve je u redu. Pa ovo čitava banda, jebote. Milotini, nevažno ga ovaj važan odletao. Poruka za tebe. Ptičica je odletela, sve je u redu. Ko je ptičica? Jel vidite vi šta ste vi sad uradili? Ko je ptičica? Pa, to je moja supruga. Danas smo se venčali, trebali smo da idemo na svadbeno putovanje. Sad je ona otišla sama i sigurno neće da se vrati. Žao mi je, gospodine Petroviću, što vas je žena ostavila, možda vam se i vrati. Hoće da se vrati. Znaš kad će se vrati? Nikad. Da. Upropastili ste me, bre! Tiše. Halo, načelniče. Pa šta radite, pobogu Pavloviću? A postupam po odluci suda. Šta? Koljete vola zbog jedne šnicle. Ne razumijem kakvog vola. Pa taj čovjek je međunarodni kriminalac, mi ga već mjesecima pratimo. Prikupljamo dokaze i sad kad smo trebali da ga uhapsimo, vi ga hapsite zbog neke gluposti. Više puta je poziva na suđenje i nije se pojavio kao svedok u nekoj saobraćaju nesreći. Znao sam da je glupost. Znao sam da je glupost. Pustite ga odmah. Ali kako ću kad imam odluku suda? Pusti kad kažem. Za par dana završit ćemo s tim. Pripremit ćemo sve dokaze i predati ga istražnim organima. I moći ćemo da ga optužimo. Razumem kako vi kažete. Uzmite mu pasoš i uručite mu poziv za sutrašnje suđenje. Razumem. I onda tu okrene. Ništa, ne kapira ništa. Joj. Ništa. Šta ti je? Imam što mi nešto loše. Šta ti je? Ušto mi je muka nešto. Daj mi vode, molim te. Šta, vodu? Vode mi daj. Alo? Vode mi malo šećera. Evo samo moment. Vidi kako mi se tresu ruke. Daj brzo šećera. Evo, šećer ide. Daj, otvori usta. Ma kakvi usta, čoveče, sipaj mi u vodu. Aha. Joj, što me neki znoj ovdje, daj vam.
Vidi ovo, sad sam se preznojila. Hoćeš još jedan, a? Sipaj ovdje. Ajde, popi, popi to. Ti sad bolje, a? Čekaj da odim do kupa. Da ti pomogu? Čekaj. U majkom. Izvoli, potpiši potvrdu o oduzetim stvarima. Dobro, pročitaj da ne bude posle da ti je Murija nešto namestila. Vraćamo ti sve, slobodan si. Molim vas, gospodine Pavliće, ja ne kažem prvo Murija, ja uvijek kažem narodna milicija. Ma da. A da. Pozdravio te Brkić sa Zvezdare. Ne znam čovjek, ne znam Brkić, ko je Brkić? Brkić, ne sjećaš ga se? Kaže da si ti neka opasna faca. Ne znam, znate šta, ja sam vam već rekao da sam u mladosti dosta grešio, ali... Sad si se popravio, sad si biznismen, jel tako? Da, tako je. Dobro ste svi ovo napisali, potpisali, ali... Ajte vi meni recite zbog čega sam ja ovdje. Pazite, ako vam je neko... Neki narkoman, neki alkoholičar, nešto u nekom nesvesnom stanju, nešto istrtljao, to nije razlog da me blamirate tamo i da me privodite kao posljednju bagru kriminalca. Vožde! Tako te zovu, kaže Brkić. Da. Da, tako me zovu još od škole. Ajde, reci mi. Reci mi zašto ste me priveli. Poternica iz suda. Evo ti pozivnica. Ako se sutra u 11 ne pojaviš u sudu, morat ću opet da te hapsim, da te privodim, uzdeniravam. Ne, to vam posle. Ja sam odgovoran čovjek, dolazim tačno na vrijeme. A gde, oprostite, gde je moj pasoš? Pasoš zadržavamo po odluci suda. Nego li imaš ti meni još nešto da kažeš, a? Ako ostanem bez žene i bez... tužit ću državu! Ma vratit će se ona, ajde. Osim ako nisi dao neku veliku lovu, jebi ga. Pa, i nisam. Da. Nešto sitno. Nema, danas je kriza, udar, kad smo već kod love, gde je mojih 15.000? A, to moram da zadržim. Moram da napravim zapisnik i da sve lepo do posljednjeg eura predam sudiji. Ne, ja mislim da je dosta pametnije da ti to meni vratiš. Pa, ako će biti koristi... Jel dosta tri? Pa u redu je. Ali nema cinkarenja. Ozbiljni smo ljudi, gospodine. Ozbiljni. Čućemo se. Majstore, vozi do Dedinja. Ej, alo? Vožde! Tanja se ne javlja, propali smo. Ne kukaj, bre, ne kukaj. Tanja je poštena žena i što je najvažnije, zaljubljena je u mene. Ti si zaljubljen. Kako si mogao da je poveriš toliku lovu? E, Roki, ajde ne mešaj se u stvari u koje se ne razumeš, molim te. A zašto te terete? Ne, ništa. Terete me nešto da... Što nisam došao da svjedočim. Tršavi tamo pogazio neke ljude na gazeli odavno već. Koliko ćeš dugo da budeš u zatvoru? Evo me kući, bre. Dolazim u taksiju. Ha? Dobro. Ajde. A u pičku, materinu. Izvolite, idemo na ultrazvuk.
Gospodi, idemo. Čestita mlada damo. Vi ste u drugom stanju. U drugom stanju? Pa kako? Kako u drugom stanju? Trudna? Pa kako trudna, doktorka, jeste sigurni, mislim... Šta ne znate? Kako se prave bebe? Ne znam kako se prave bebe, nego sam... Stvarno sam iznenađena jer baš sam pazila. Ne znam kako bi to moglo... Baš ste me iznenadili. Želite li da zadržite dete? Ne znam. Ja stvarno moram da razmislim. Ne znam da li ću moći, mislim, zbog svega da vam sad ne objašnjavam. Ste li udati? Materijalno obezbeđeni? Pa, mislim, ja imam posao. Imam i socijalno, ali nemam stan. Morate puno da odmarate, da ležite zdravo, da se hranite, manje da radite. E, pa to ja mislim da će i da bude problem, jer ja moram da vidim sa gazdom, mislim, ja moram da radim, ja ne mogu da napustim posao i to mi je jedino što imam za... Biće sve u redu, deca su najveće bogatstvo, za njih se vredi pomučiti. Dobro, ništa, onda ja da... Nosite blizance. Blizance? Dve bebe? Da. Bože, je li moguće? A kojeg su pola? Još uvek je rano. Dođite za mesec dana na kontrolu. Vidjet ćemo. Sve će biti u redu, ne morate brinuti. Da. Dobro, onda ja da razmislim pa da dođem. Eto, vidimo se za mesec dana. Vidimo se, da. Hvala vam. Hvala vam. Doviđenja, vidimo se. Doviđenja, hvala. Avramov, Tanja Avramov. Ne, ne, Tanja. Tanja... Vožd Tanja, Vožd. Ne, Vožd... Vožd Avramović. Nemo je... Kako ja sad nju da nađem na ovom Skype-u? Od tih para nema ništa. Ona je stigla odavno i trebala da se javi. Čekaj bre, čekaj, oni su se tek sad... Evo, sleteli su, znači dok se smeste, dok uzme ključeve na recepciju, dok se... Bankarka je to, Vožde, voli lovu. Ej, čuti bre. Čuti kad ti, hoće da ti pošalju na centralno groblje sad. Smiri se. Samo ne mogu te gledam kako patiš, razumeš? Pa, otko te znaš šta je patnja? Dobro, samo mi reci jednu stvar. Jel patiš zbog love ili patiš zbog Tanje? Jebote, ti si rešio danas da pogineš. A? Svi su me izdali, ej. Ko? Žena me izdala, Violeta. Sin me izdao, spetljao se, spanđao se sa... Vera Simić, prelepa Vera Simić. U koju sam bio zaljubljen, znaš kako? Izdala, otišla mi se. Uhvatio sam ih in flagrante. Nemoj da pričam. Yes. Pa, pa bre, to ono na gomili, jel? U hotelskoj sobi, spanjala se s nekim nalickanim, nekim ćelavkom. Znaš, ovo je danas fancy tipoj, obrije glavu. Ma nemoj da pričaš, brije glavu. Da, tužan, čovječ, pošto ne znam šta je na njemu našla, ne znam. Aj, Verenica me prevarila i izdala. Čekaj bre, stani bre, Stanley bre, ja nemam pojma da ti imaš Verenicu uopšte. Makan. Sve kad je prošlo, sve ove izdaje, razumeš da bi se utešio, ja sam počeo se udvaram ove bankarki. Ko je bre? Ovo bre, ta je opasna bre, šta je bilo? Priče, ajde. Ma,
večere, ručkovi, pokloni, razumeš? A pazi, ti nju kaže, ništa pre brak. Da, pa kažem ti, opasna, bre, ta je opasna. E, ona, bre, ništa, ništa neće da da, a samo uzima, samo uzima. Izdala me i ona sa ovim, prevarila me sa ovim mafijašem. Vožd. Au, bre, au, pa to je najopasnija kombinacija. Slušaj, bre, to je toliko opasno, ba znam, znam ja njih, ja sam ih i upoznao. Ona došla da mi uzme kuću i, Sigurno mi izdala. Izdala, izdala, nema je da se javi, ja je zovem, 5 dana, negdje otišla. Nesta, nesta. Stanley, i mene žena ostavila. Stvarno? Nije ona mene ostavila, ja sam nju ostavio, ali to. To je dobro što si ostavio njih. Treba sve i ženu, ljubav, sve na vreme. Pre njih, razumeš, oni ste sigurno će te prevariti. Treba ih ostaviti, čoveče, da bol bude manja. Da. Ne pozit, ona pa tebe boli. Bolje nju da boli. Neka nju boli tako. Tako je. Tako, pa što mene da boli? Bolje što nju... tebe da boli? Žive li, Dule, dobro si uradio junačino. Ne šta, meni toliko drago što ja tebe znam. I žive. Meni tebe, Dule. Ajde, žive li još jedno. Žive li još jedno. Dragoljube, gde si drag, ja baš sad o tebi razmišljam. Znaš, ti mi trebaš, poštovanje, ti mi trebaš. Pa šta, faci, kao što si ti, treba neko kao što sam ja. E, sad, ajde, nisi ti neki tu mači kašalj, majku, a? Izvoli, sedi. Hvala, šta će da popiješ? Pa kafu i rakijicu. E, vidi, a to mi se sviđa kod te. Pazi, taj trgovački um, ja te pitam šta će da popiješ, a ti uzmeš 2 pića. A to je dobro, da se izboriš za sebe. Ja sam isti takav bio, kad sam bio mlad. Zato si ti meni simpatičan, znaš. E, znaš ti kako ti meni možeš da pomogneš? Ja tebi, kako? Treba mi tvoj zet. Pa ja imam samo jednog zeta. Bogdana. Zašto? Bogdan je prava faca. Pazi, njega čuva policija, a mene policija zajebava kad me vidi. Dobro, vas dvojica se dobro znate. Da, dobro, imali smo i neke posliće, onako smo odradili. Znam. Da, a znaš da mi je bio kum na svadbi? Ne znam. Ne znaš? Ali ono što se kaže, a? Kum nije dugme. A znaš šta je na svadbi ispala neka pustnjava, neki klinci se tu pođapali i sad on pomislio da sam ja upao sad ponovo u kriminalu, pa se nešto ne ljutio, ne me, neće mi se javi na telefon, promenio telefon, ne znam šta je. Bogdan je mlad političar u velikom usponu. Da. On mora da pazi s kim se druži. A dobro, ja sam mlad biznismen u velikom usponu i ja isto moram da pazim s kim se družim, znaš. Ali pazi, politika i biznis idu ruku pod ruku. Politika i kriminal. Pa dobro, i to je istina, znaš, samo što sam ja čist kao suza, znaš što? Čist. A šta ti očekuješ od mene? Šta? Očekujem od tebe, pa ništa da mi daš njegov broj telefona. Pa ne znam, ako ti on nije dao broj telefona, kako ja da ti dam broj? Pa šta, čekaj, ti to nećeš da mi daš broj? Pa ne, hoću, naravno, hoću, nego... Sve mislim, ako me Eli provali da sam ti dao broj, stavit će me u top. Čekaj, još bolje. Evo tebi moj broj telefona, pa ti kaži njemu da me pozove. Jer mnogo tražimo tebi. Ne, dogovoreno. Da. A ti ćeš imati, eto... Za to besplatnu kafu i rakicu. A posle zavisi od dogovora, naravno. Pazi, da mu kažeš da treba obavezno da se vidimo, u pitanju je ogroman biznis. Ogroman. Znači da nam zakažeš sastanak i to. Dogovoreno. To mogu da računam na tebe. Ja. Odlično. Eto, sad imaš moj broj telefona, ti si faca. Pazi, to nema svako. I slobodno, ako nešto treba, ti me nazovi. Ajde. Dobro. Halo. Ej, žile moj, gde si? Šta radiš? Evo, dobro je. Pa bolje sam sad. Da, bolje. Nisam bolesna. Nisam, žile, bolesna, nego... Trudna sam, žile. Trudna sam.
Pa tako lepo, šta, ne znaš kako se prave bebe, šta ću sad da ti još objašnjavam, ajde, nemoj da si... Žile, to dete je... Žile, nemoj to da govoriš. Nemoj to da govoriš i nemoj da mi vređaš, jel ti jasno? To dete je pre svega moje, Žile. A onda i tvoje i dete naše ljubavi. Da, naše ljubavi. A ti ako nećeš da ga priznaš, ti onda lepo da izađeš iz mog života i da te više ne vidim, jel ti jasno? Žile, pa ja se tebi kunem. Ja se tebi kunem da je dete tvoje. Slušaj me sada dobro, Žile. Sad ću nešto da ti kažem, sad i nikad više. Dete je tvoje. To ti se kune tvoja coka. Ja te nikad nisam slagala, pa neću ni sad. I ja ću da se... Ali to tebe ništa ne obavezuje. Jel ti jasno? Ja ću da se postaram da naša deca budu srećni ljudi i da budu dobri. Ne, nisam pogrešila, kažem deca. Zato što Žile nosim blizance. Da, blizance. Žile. Žile, molim te. Žile, zašto sad plačeš? Molim te, sačekaj da ti kažem. Žile, molim te, nemoj da plačeš. Samo da ti kažem, evo, naći ćemo se, razgovarat ćemo, sve ćemo se dogovoriti. Žile, molim te, nemoj. Žile, samo da ti kažem, nemoj da plačeš, Žile. Prekide. Joj Bože, šta se dešava s tim čovekom? Crni Dragoljube, šta je tebi? Ti nikad ne piješ sam. Pijem. Otkad? Od danas. A zašto? Zato. Zato što nije trebalo da dozvolimo da se Nada uda za Bogdana. Šta to priča? Šta pričaš to? On je fini momak. Vole se, imaju lep brak. Ima perspektivnu karijeru. Šta hoćeš više? Bitanga i hoštapler. Ništa mu nije sve to. Kao i ostali političari. Ma, molim te, to nisu naša posla. Šta nas se tiče? Ajde, bogati. E pa tiče me se. E pa... Da ti kažem nešto. Oni se lepo vole, ona voli njega, on voli nju, lepo se slažu. Prema tome ne tiče na se. Tiče na se. A zaboravio si da ti je omogućio da zarađuješ pored penzije, a? Ne, pa neću više da zarađujem takav novac. Meni takav novac ne treba. Neću više da idem po mesnim zajednicama i da lažem narod. Pa ko te tera da ih lažeš? Narod živi teško. Neko treba da im pomogne da reši te probleme. A političari to niti hoće, a niti mogu. I šta, sad si ti neka majka Tereza, jel? Lepo ih saslušaš, kažeš da ćeš da vidiš šta možeš da učiniš i gotovo. Neka se svako snalazi kako zna i ume. Kao naš zet i njemu slični. Ma neka svako vodi računa o sebi. Pa nije ova naša država krava muzara da je muze kako ko stigne? Nije, ali za neke političare, boga mi jeste. Molim te, prestani to da pričaš. I nemoj slučajno da si se usudio da to govoriš pred Nadom, upropastit ćeš rođenoj ćeri brak. Naša Nadica, to je naše prvo dete. Ona zaslužuje nešto više i bolje od tog probisveta. Tebi se nikada nisu sviđale njene veze, uvek si se nešto bunio. Sećaš se onog rokera, divan dečko, neću muzikanta u kući. Pa šta hoćeš, princa na belom konju? Srećom, ona je realna devojka, zna šta hoće. Verovali smo da će nam demokratija doneti slobodu, bolji i dostojanstveniji života. Šta nam se događa? Događa nam se to što se događa i tačka. Gledaj svoja posla. Da, da, demokratija. Demokratija. Slobode sve manje, a život sve teži. Ma u diktaturi svi su živeli slobodnije i bolje. I dostojanstvenije. I onda si gunđao i sada gunđaš. Tebi nikad nije dobro. Peli smo promene i eto, to je šta, to. A našta sam ja spao da mirim Bogdana s tim mafijašem? Ma slušaj, da ti kažem, molim te, prekini o tome da pričaš.
Moramo da se snađemo kako znamo i umemo. Da preživimo. A kako ćemo da preživimo, to samo Bog zna. Slušaj me. Nije važno da li je mačka crna ili bela. Važno je da lovi miševe. Ajde, zato zovi i uradi to što treba. Ajde. Zovi. Pa to je lako, tako lako ne... Najlakše reći zovi. A ja sam obećao. Kako? I morao sam da obećam. Šta sad da mu kažem? Gde si, taste? Alo, zete. Gde si, kuća stara? Šta ima? Ma neću ja mnogo da te gnjavim, nego hteo sam da ti kažem. Hoće neko da te vidi, jedan tvoj poznanik i obožavalac, ako tako mogu da kažem. Nemoj, molim te, opet da mi nešto uvaljuješ. A ne mogu da rešavam stalno pitanja neke kanalizacije ili spor oko neke međe, sigurno, jel da? Ma kad sam ja tebi uvaljivao koske, šta ti je? Ovo je u pitanju ozbiljna stvar, jedan biznismen, da. Da. Ma pun ko brod. Ma opasno namazan, svi ga slušaju. On može da ti završi sve od ekipe, da ti lepi plakate do obezbeđenja. Vožd. Jeste. Hoće da se vidite, da. Slušaj. Pa slušaj me, dragi, on nije čist. Mnogo rizikuje. A neću da me uvali u neki kriminal. Ma šta tebe zanima njegova prošlost? Ma važno je da je sada on uspešan biznismen i najvažnije da je pun ko brod. Dobro, ajde recimo, ajde možemo sutra da se nađemo na ručku, ne znam. Pa tu kod tebe negde u kraju. Može kod onog Stanleya u restoranu. Aha. Happy story. Važi. Važi, hvala ti, ajde. Ajde, čao. Vožde, dragi je. Ajde, reci, dragička. E, završio sam ti sastanak sa Bogdanom. Da, sredio sam ti to. Da, kod Stanleya ručak sutra za vas dvoje. Dobro. Ma bit ću i ja dok vi ne probijete led, sve u redu. Dobro, ja ću posle ići svojim poslom. Važi, vidimo se. Ajde, zdravo. Pažnja, osoblje, pažnja. Steli, ako ja smetam, ja ću da idem. Ti ne smetaš, ti si naš. Coko, Mito. Mi sutra imamo važne goste. Kopret neka jeftina svadba, a? Nije jeftina svadba, nego skup poslovni ručak. Stvarno? Koliko gostiju? Dva. Pa idi, Steli, ja sam prepao, pomislio, bit će posla, možda i daš platu, a ti dobio dva gosta. To su dva važna pozemna gosta. Znači, predsjednik i premijer obilaze ove putne rupe Zvezdine, pa će svrati malo ovde u kafanu. Coko, ja sam na tebi 1000 puta rekao da ovo nije kafana i nije rupa, ovo je jedan ekskluzivni restoran, to, ovo je još bolje. Da. To kad premijer i predsjednik, to oni i možda na potpis rešavaju te račune, a ovaj čovjek plaća kešom. A ko je to? Da, ko je to stvarno? Vožd. Rekao je da spremimo najbolje jelo, najbolje piće, ima specijalnog gosta. Dakle, ovaj centralni sto ovde, to je za njega. Tamo kod vrata će biti još jedan sto postavljen za ove njegove obezbeđenje. A gazda, koliko to njih dvojica mogu da pojedu kad si ti tako primio? Slušajte mi to. Ovo može da bude dugo očekivana šansa da mi najzad uđemo u jet set. I da budemo kao ovi restorani što imaju pola naše porcije, tri put veće cijene, a sve puno. Znači, moguća nova šansa. Čekaj, gazda, molim te. Jel znaš ti šta se za njega priča? Jel znaš ti da je on u stvari... Šta? Pa kako se ono kaže, ono... Kontraverzni biznis, me ne znaš kada. Jest. A šta ja nisam kontraverzan? Uostalo, nigde nisam ni čuo po svim tim kafanama da je negde ostao dužan. Ni. Dakle, sutra
hoću da budete okupani, obrijani, opet. Jasno? Jasno. I ti, Coko, da se obriješ. Ajde, ne lupaj tu. Ajde, Mito, ti si sfeniran. Da budete lepi, čisti i uredni. Da sve bude cakum pakum. Pa ne brini gazda, ima da im spremi Mitinu čaroliju. E, to mi je. Pa to mi je, da prste poližu, pa to mi je to. Slušaš ti, Coko? Pa to je kreativnost, to je inventivnost. Pa to mi treba u restoranu, ne, ne, ne. Skep. Halo, ljubavi, vidim te. Tanja! Ej, ljubav, jel me vidiš? Jel... Vidim te! Zdravo! Ovde je prelepo. Stvarno je šteta što nisi sa mnom. Bo, a jel sve je u redu? Znaš na šta mislim? More je predivno. Prosto nisam odolela, morala sam prvo da odem da plivam. Pa ne mogu ti opisati koliko je ovde lepo. Ma jel sve sigurno? Pitam te za ono, Tanja. Ono što si ponela. Hotel ima 7 zvezdica. Pa ovde je pravi raj. I stvarno mi je žao što nisi sa mnom. Ma, kaži ono što me interesuje, nemoj da mi pričaš tu bajke neke. Molim te, policiji, nemoj da pominjaš mene. Ja sam na turističkom putovanju. E, provedi se lepo, samo pazi, nemoj da ti presedne, Tanja. Ti se nešto ljutiš na mene. Zašto? Kad su te pustili? Pustili su me odmah. Ti nisi ni ušla u avion, maltene. Jo, pa zašto nisi došla da zajedno putujemo? Zato što su mi uzeli pasoš tamo zbog neke gluposti. I šta to znači? Da ti nećeš dolaziti ovamo? Tanja, slušaj me, nemoj sad da mi kidaš živce, nego da li ćeš uraditi sve onako kako smo se ti i ja bili dogovorili, Tanja? Znači, tebe samo interesuje novac i uopšte te ne zanima kako je meni. Kako možeš tako? Ma nemoj da me zajebavaš, bre, mogu da te nađem i na kraj sveta, jel ti jasno to? Slušaj, dragi, nemoj ti meni da pretiš, jer ti možeš da ostaneš i bez mene i bez novca. Ti meni pretiš? Ma ne, ja tebe volim, pa dokazat ću ti to i delima. Ma nemoj ništa da brineš. Hajde, ne brini. I Ajsa, ti budi pametan. Je li ona folirant? Ili je lopov? Ili me stvarno voli i stvarno će da opere ove pare za mene. Što si je rekao da su ti uzeli pasoš? Sad je ona na sigurnom. Može da stavi lovu u banku i može sasvim lepo da živi od kamate. Da, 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 ali ona ne zna da ja imam hrvatski pasoš i da mogu još noćas da joj se pojavim u hotelu na Kipru. A ne možeš tako. Pod tim hrvatskim imenom te traži Interpol i sam znaš to. Znam. Znam, znači da zaboravim. Da zaboravim i pare i Tanju. Vožde, gde je nestao onaj tvoj optimizam? Daj malo, gledaj u budućnost, bre, krenemo neki novi biznis. Pusti malo to. E, a znaš da imam sjajnu ideju za novi biznis? Sjajnu. Ala, danas lepo izgledaš, Coko, ljubim te oko. Hvala, gazda. Dakle, da ponovim. Da ponovim. Prilaziš im s desne strane iza leđa. Valjda s leve. Kad ja kažem s desne, onda s desne. Na distanci, da se im blizu, ali otprilike 2-3 metra, ako te pozovu, ali da im ne smetaš, razumiješ? Razumem. I onda idem s leve strane. S desne strane, Coko. Pa iz tvoje vizure, s desne, s moje, s leve. Moraš da gledaš iz moje vizure. Eto sad, beži konja da ti gazda kaže, makar konj crko. Mito, paziti. Kad im serviramo ručak, razumeš, jedno 20 minuta, pola sata, ti prati ovde kroz tozom aloviri, razumeš, kad su završili ručak, lepo zategneš se, uspraviš, razumeš, izađeš i priđeš, uz lagani naklon se predstaviš i kažeš kako vam se ručak svideo. Gazda, ne brini, dopašće im se sigurno Mitina čarolija. Slušaj vas dvoje, mora sve da bude na najvišem nivou. Znači, porcije srpske, a ponašanje evropsko. Piće, sve smo razume. Izvolite, gospodine. Dobar dan. Očekujem neke prijatelje, treba da se nađemo ovde. Žao mi je zaista, ali danas je sve puno rezervisano, dolaže nam važni gosti, razumete. Mada sutra... Znam. ...te će biti mesto. Znam, ja sam im rezervisao sastanak ovde. Za vožda.
Što ne kažete? Vidi mene, izvolite, oprostite, molim vas, ovo je vaš to. Evo, sad se samo se vi smestite tu. Evo, sad će sve biti i ovaj, hvala, za vas. Hvala. Moj glavni odbor, ej, ljudi koje sam ja postavio, dao im funkcije, velike plate i evo, sad hoće da me smene. To ne smeš da dozvoliš, Bogdane. Šta je s tobom, bre, što si ti tako malodušan? Bori se! Da, bagra, bre, bagra iz glavnog odbora. Hoće da mi uzmu auto, da mi uzmu vozača, hoće da me smeste u manju kancelariju, zamisli, molim. Daj, molim te, šta pričaš, to treba drsko i bezobrazno sa njima. To treba da znaš koja je njihova slaba tačka i onda su gotovi. Ja uopšte ne znam ni šta ću s ovim sastankom danas. Uopšte nisam siguran da li treba da ponovo sarađujem s tim Voždom. Slušaj, sarađivat ćemo sa svima koji mogu da nam budu od koristi. Meni se čini da on traži neku uslugu. Dobro, prihvati, ali dobro naplati. Nemoj više da budeš skroman, molim te. Ti budi superioran malo. Nek on tebe moli. Stvarno si mogla da kreneš sa mnom, hm? Ajde i onako idem na tvoju stranu tamo, u tvoj stari kraj. Ajde. Ti ćeš sam sve to da završiš. Ti znaš da je žena tvoja uvek iza tebe i da imaš svu moju podršku i moju ljubav. To mi mnogo znači. Ajde, ćao, ljubim te. Ćao. Srećno. O! Gde si, Dragoljube? Kućo! Zdravo, zdravo. A piješ već nešto, a? A ono moje, kafice, rakijice. A dva, što ne uzmeš nešto žešće, majko mu, zaslužio si? A, to samo uveče. Ovako, preko dana, sportski. Dobar dan, gospodine. Izvolite, šta ćete da popijete? Ja ću viski. Viski? S ledom, jel? Da, jedna kocka leda, jedna, da mi ne razlaži nektar. Dobro, nešto možda da gricnete? Da gricnete, možda tebe, kasnije, a? Paš da samo zube ne polomite. Ovi... Ne, šalim se, mislim, nisam na meniju sad, pa... Možda budeš na meniju, pa? Da. Šalim dobro, se ja, ovo. Stiže ovo odmah. Da, donesi. A gde ti je ovo, zet tvoj? Bogda, sad će on, ne kasnije. Ja to volim, kad ljudi ne kasne. Znači da cene svoje vreme, cene tuđe vreme. A vreme, šta je vreme? Vreme novac. Tako. E, zdravo, zete. Gde si? Da ste? Ovo je zajednički prijatelj o kojem sam ti govorio. Tako lepo priča o tebi da ne znam da ne voliš žene, svašta bih pomislio. Bravo, prijatelju. Da, ne sumnjam. Dobro. Dakle, nisi uhapšen, samo si privremeno zadržan. Ajde, vezuj gospodina biznismena da nam ne odleti. Ja ću do tada popišem ove stvari koje su ti privremeno oduzete. A ti dotle vidiš šta ćeš i kako ćeš. A čekaj, šta ćete sad? Sad ćete... Šta će za radijator će zavijeti? Pa sam ja ovdje jedan običan kriminalac, jebote. Pogled. Jebote, popusti bre malo. Tiše malo, ajde, tiše. Sedi tu, odmori. You have a message. Ukrcala sam se u avion, sve je u redu. Tanja. Ptičica je odletela, sve je u redu.
Pa ovo čitava banda, jebote. Mi uvatili nevažnog, ovaj važan odletao. Poruka za tebe. Sedite. Ajde, ajde. Samo da znate, ovo je jedan veliki nespor. Neko će za ovo! Alo bre, biznismen, smiri se. Nije ti ovo kafana. Nasilničko ponašanje, ometanje službenog lica, oružje, iznuda, pa opet oružje. A ti si neki opasan tip, a? Ne, to je bilo zaista u mladosti, ali to je davna prošlost. Na kraju sve to što ste pročitali, to je sve odbačeno. Jel tako? Tako je. Ajde, vadi sve iz džepova. Ajde, vadi iz džepova sve. I skidaj taj kajš i pertl, ideš u pritvor, pa malo da razmisliš kako ćeš i šta ćeš. Dobro, mogu ja bar da pozovem advokata? Može, čim obradimo dokumentaciju za neka 2-3 sata. Ajde, skini taj lepi sat, oho, biznismene. Pa šta je ovo? Koliko ovdje ima, a? Ima malo više od 15 eura. Još jedan prekršaj, još jedna prijava. Pa ti znaš da sve preko 10.000 moraš da prijaviš. Ne. A? Ali ja sam krenuo baš da... Krenuo sam na mesto za prijavljivanje, da me vi niste omeli, ja bi to prijavio. Tužimo. Razumem kako vi kažete. Uzmite mu pasoš i uručite mu poziv za sutrašnje suđenje. Razumem. I onda tu krene ništa, da... Ništa, ne kapira ništa. Joj. Ništa. Imam nito što mi nešto loše. Šta ti je? Ušto mi je muka nešto. Daj mi vode, molim te. Vodu. Vode mi daj. Alo? Daj mi malo šećera. Evo samo moment. Vidi kako mi se tresu. Evo. Daj brzo šećera. Evo, šećer ide. Daj, otvori usta. Ma kakvi usta, čoveče, sipaj mi u vodu. Aha. Evo što me neki znoj ovdje, daj vam. Vidi ovo, sad sam se preznojila. Hoćeš još jedan, a? Sipaj evo. Ovdje. Ajde, popi to. Ti sad bolje, a? Čekaj da odim do kupa. Da ti pomogne? Čekaj. U majkom. Izvoli, potpiši potvrdu o oduzetim stvarima. Dobro, pročitaj da ne bude posle da ti je Murija nešto namestila. Vraćamo ti sve, slobodan si. Molim vas, gospodine Pavlić, ja ne kažem prvo Murija, ja uvijek kažem narodna milicija. Ma da. A da. Pozdravio te Brkić sa Zvezdare. Ne znam čovjeka, ne znam Brkić, ko je Brkić? Brkić, ne sjećaš ga se? Kaže da si ti neka opasna faca. Ne znam, znate šta, ja sam vam već rekao da sam u mladosti dosta grešio, ali... Sad si se popravio, sad si biznismen, jel' tako? Da, tako je. Dobro ste svi ovo napisali, potpisali, ali... Ajte vi meni recite zbog čega sam ja ovdje. Pazite, ako vam je neko... Neki narkoman, neki alkoholičar, nešto u nekom nesvesnom stanju, nešto istrtljao. To nije razlog da me blamirate tamo i da me privodite kao posljednju bagru kriminalca. Vožde! Tako te zovu, kaže Brkić. Da. Da, tako me zovu još od škole. Ajde, reci mi. Reci mi zašto ste me priveli. Poternica iz suda. Evo ti pozivnica. Ako se sutra u 11 ne pojaviš u sudu, morat ću opet da te hapsim, da te privodim, uzdemiravam. Ne, to vam posle, ja sam odgovoran čovjek, dolazim tačno na vrijeme. A gde, oprostite, gde moj pasoš? Pasoš zadržavamo po odluci suda. Nego li imaš ti meni još nešto da kažeš, a? Ako ostanem bez žene i bez... Tužit ću državu! Ma vratit će se ona, ajde. Osim ako nisi dao neku veliku lovu, jebi ga. Pak, i nisam. Da. Ptičica je odletela, sve je u redu. Ko je ptičica? Jel vidite vi šta ste vi sad uradili? Ko je ptičica? Pa, to je moja supruga. Danas smo se venčali, trebali smo da idemo na svadbeno putovanje. Sad je ona otišla sama i sigurno neće da se vrati. Žao mi je, gospodine Petroviću, što vas je žena ostavila, možda vam se i vrati.
Ma ko hoće da se vrati? Znaš kada će se vrati? Nikad. Da. Propastili ste me, bre! Tiše. Halo, načelniče. Pa šta radite, pobogu Pavloviću? Pa postupam po odluci suda. Šta? Koljete vola zbog jedne šnicle? Ne razumem kakvog vola. Pa taj čovjek je međunarodni kriminalac, mi ga već mesecima pratimo. Prikupljamo dokaze i sad kad smo trebali da ga uhapsimo, vi ga hapsite zbog neke gluposti. Više puta je poziva na suđenje i nije se pojavio kao svedok u nekoj saobraćaju nesreći. Znao sam da je glupost. Pustite ga odmah. Ali kako ću kad imam odluku suda? Pusti kad kažem. Za par dana završit ćemo s tim. Pripremit ćemo sve dokaze i predati ga istražnim organima. Ovaj centralni sto ovde, to je za njega. Tamo kod vrata će biti još jedan sto postavljen za ove njegove obezbeđenje. A gazda, koliko to njih dvojica mogu da pojedu kad si ti tako primio? Slušajte mi to. Ovo može da bude dugo očekivana šansa da mi najzad uđemo u džeset. I da budemo kao ovi restorani što imaju pola naše porcije, tri put veće cijene, a sve puno. Znači, moguća nova šansa. Čekaj, gazda, molim te. Znaš ti šta se za njega priča? Znaš ti da je on u stvari... Šta? Pa kako se ono kaže, ono... Kontraverzni biznis, me ne znaš šta. Jest. A šta ja nisam kontraverzan? U ostalo nigde nisam ni čuo po svim tim kafanama da je negde ostao dužan. Ni. Dakle, sutra hoću da budete okupani, obrijani, opet. Jasno? Jasno. I ti, Coko, da se obriješ. Ajde, ne lupaj tu. Ajde, Mito, ti si sfeniran. Da budete lepi, čisti i uredni. Da sve bude cakum pakum. A ne brni gazda ima da im spremi Mitinu čaroliju. E, to mi! Pa to mi da prste poližu, pa to mi to... Slušaš ti, Coko? Pa to je kreativnost, to je inventivnost. Pa to mi treba u restoranu, ne... Skep. Halo, ljubavi, vidim te. Tanja! Ej, ljubav, jel me vidiš? Vidim te! Zdravo! Ovde je prelepo. Stvarno je šteta što nisi sa mnom. A jel sve je u redu? Znaš na šta mislim? More je predivno. Prosto nisam odolela, morala sam prvo da odem da plivam. Pa ne mogu ti opisati koliko je ovde lepo. Ma jel sve sigurno? Pitam te za ono, Tanja. Ono što si ponela. Hotel ima 7 zvezdica. Pa ovde je pravi raj. I stvarno mi je žao što nisi sa mnom. Kaži ono što me interesuje, nemoj da mi pričaš tu bajke neke. Molim te, policiji, nemoj da pominjaš mene. Ja sam na turističkom putovanju. Provedi se lepo, samo pazi, nemoj da ti presedne, Tanja. Ti se nešto ljutiš na mene. Zašto? Kad su te pustili? Pustili su me odmah. Ti nisi ni ušla u avion, maltene. Jo, pa zašto nisi došla da zajedno putujemo? Zato što su mi uzeli pasoš tamo zbog neke gluposti. I šta to znači? Da ti nećeš dolaziti ovamo? Tanja, slušaj me, nemoj sad da mi kidaš živce, nego da li ćeš uraditi sve onako kako smo se ti i ja bili dogovorili, Tanja? Znači, tebe samo interesuje novac i uopšte te ne zanima kako je meni. Kako možeš tako? Ma nemoj da me zajebavaš, bre, mogu da te nađem i na kraj sveta, je li ti jasno to? Slušaj, dragi, nemoj ti meni da pretiš, jer ti možeš da ostaneš i bez mene i bez novca. Ti meni pretiš? Ne, ja te... Premijer i predsednik, to oni i možda na potpis rešavaju te računa, a ovaj čovjek plaća kešom. A ko je to? Da, ko je to stvarno? Vožd. Vožd? Rekao je da spremimo najbolje jelo, najbolje piće, ima specijalnog gosta. Dakle, ovaj centralni sto ovde, to je za njega. Tamo kod vrata će biti još jedan sto postavljen za ove njegove obezbeđenje. A gazda, koliko to njih dvojica mogu da pojedu kad si ti tako primio? Slušajte mi to. Ovo može da bude dugo očekivana šansa da mi najzad uđemo u džeset. I da budemo kao ovi restorani što imaju pola naše porcije, tri put veće cijene, a sve puno. Znači, moguća nova šansa. Čekaj, gazda, molim te. Znaš ti šta se za njega priča? Znaš ti da je on u stvari... Šta? Pa kako se ono kaže, ono... Kontraverzni biznis, me ne znaš kada.
Jeste. A šta ja nisam kontroverzan? Uostalom, nigde nisam ni čuo po svim tim kafanama da je negde ostao dužan. Ni. Dakle, sutra hoću da budete okupani, obrijani, opet. Jasno? Jasno. I ti, Coko, da se obriješ. Ajde, ne lupaj tu. Ajde, Mito, ti si sfeniraj. Da budete lepi, čisti i uredni. Da sve bude cakum pakum. Pa ne brini gazda, ima da im spremi Mitinu čaroliju. E, to mi je. Pa to mi je da prste poližu, pa to mi je to. Slušaš ti, Coko? Pa to je kreativnost, to je inventivnost. Pa to mi treba u restoranu, ne. Skep. Halo, ljubavi, vidim te. Tanja! Ej, ljubav, jel me vidiš? Vidim te! Zdravo! Ovde je prelepo. Stvarno je šteta što nisi sa mnom. A jel sve u redu? Znaš na šta mislim? More je predivno. Prosto nisam odolela, morala sam prvo da odem da plivam. Pa ne mogu ti opisati koliko je ovde lepo. Ma jel sve sigurno? Pitam te za ono, Tanja. Ono što si ponela. Hotel ima 7 zvezdica. Pa ovde je pravi raj. I stvarno mi je žao što nisi sa mnom. Ma, kaži ono što me interesuje, nemoj da mi pričaš tu bajke neke. Molim te, policiji, nemoj da pominješ mene. Ja sam na turističkom putovanju. Provedi se lepo, samo pazi, nemoj da ti presedne, Tanja. Ti se nešto ljutiš na mene. Zašto? Kad su te pustili? Pustili su me odmah. Ti nisi ni ušla u avion, maltene. Jo, pa zašto nisi došla da zajedno putujemo? Zato što su mi uzeli pasoš tamo zbog neke gluposti. I šta to znači? Da ti nećeš dolaziti ovamo? Tanja, slušaj me. Nemoj sad da mi kidaš živce, nego da li ćeš uraditi sve onako kako smo se ti i ja bili dogovorili, Tanja? Znači, tebe sam... O! Gde si, dragoljube? Kućo! Zdravo, zdravo. A piješ već nešto, a? A ono moje, kafice, rakijice. A zašto ne uzmeš nešto žešće, majko mu, zaslužio si? A, to samo uveče. Ovako, preko dana, sportski. Dobar dan, gospodine. Izvolite, šta ćete da popijete? Ja ću viski. Viski? S ledom, jel? Da, jedna kocka leda, da mi ne razloži nektar. Dobro, nešto možda da gricnete? Da gricne, možda tebe. Kasnije, a? Paš da samo zube ne polomite. Ne, šalim se, mislim, nisam na meniju sad, pa... Možda budeš na meniju, možda? Da. Šalim se ja, ovo. Stiže ovo odmah. Da, donesi. A gde ti je ovo, zet tvoj? Bog da, sad će on, ne kasnije. Ja to volim, kad ljudi ne kasne. Znači da cene svoje vreme, cene tuđe vreme. A vreme, šta je vreme? Vreme novac. Tako. E, zdravo, zete. Gde si? Da ste? Ovo je zajednički prijatelj o kojem sam ti govorio. Tako lepo priča o tebi da ne znam da ne voliš žene, svašta bih pomislio. Bravo, prijatelju. Da, ne sumnjam. Dobro. Dakle, nisi uhapšen, samo si privremeno zadržan. Ajde, vezuj gospodina biznismena da nam ne odleti. Ja ću do tada popišem ove stvari koje su ti privremeno oduzete. A ti dotle vidiš šta ćeš i kako ćeš. A čekaj, šta ćete sad? Sad ćete... Šta će za radijator će zove? Pa sam ja ovde jedan običan kriminalac, jebote. Pogled. Jebote, popusti bre malo. Tiše malo, ajde, tiše. Sedi tu, odmori. You have a message. Ukrcala sam se u avion, sve je u redu, Tanja.
tiče... Alo, bre, biznisme, smiri se. Nije ti ovo kafana. Nasilničko ponašanje, ometanje službenog lica, oružje, iznuda, pa opet oružje. A ti si neki opasan tip, a? Ne, to je bilo zaista u mladosti, ali to je davna prošlost. Na kraju, sve to što ste pročitali, to je sve odbačeno. Jel' tako? Tako je. Ajde, vadi sve iz džepova. Ajde, vadi iz džepova sve. I skidaj taj kajš i pertl, ideš u pritvor, pa malo da razmisliš kako ćeš i šta ćeš. Dobro, mogu ja bar da pozovem advokata? Može, čim obradimo dokumentaciju za neka 2-3 sata. Ajde, skini taj lepi sat. Oho, oho, biznismene. Pa šta je ovo? Koliko ovdje ima, a? Ima malo više od 15 eura. Još jedan prekršaj, još jedna prijava. Pa ti znaš da sve preko 10.000 moraš da prijaviš. Ne. A? Ali krenuo sam na mesto za prijavljivanje, da me vi niste omeli, ja bi to prijavio. Da, ne sumnjam. Dobro. Dakle, nisi uhapšen, samo si privremeno zadržan. Ajde, vezuj gospodina biznismena da nam ne odleti. Ja ću do tada popišem ove stvari koje su ti privremeno oduzete. A ti dotle vidi šta ćeš i kako ćeš. Ma čekaj, šta ćete sad? Šta će, za radijator će se vidjeti? Pa sam ja ovdje jedan običan kriminalac, jebote. Pogled. Jebote, popusti bre malo. Tiše malo, ajde, tiše. Sedi tu, odmori. You have a message. Ukrcala sam se u avion, sve je u redu, Tanja. Ptičica je odletela, sve je u redu. Pa ovo čitava banda, jebote. Mi uvjetili nevažnog, ovaj važan odletao. Poruka za tebe. Ptičica je odletela, sve je u redu. Ko je ptičica? Jel vidite vi šta ste vi sad uradili? Ko je ptičica? Pa, to je moja supruga. Danas smo se venčali, trebali smo da idemo na svadbeno putovanje. Sad je ona otišla sama i si... Važni gost. Opet neka jeftina svadba, a? Nije jeftina svadba, nego skup poslovni ručak. Stvarno? Koliko gostiju? Dva. Pa idi, Steni, ja sam prepao, pomislio, bit će poslov, možda i daš platu, a ti doveo dva gosta. To su dva važna pozemna gosta. Znači, predsjednik i premijer obilaze ove putne rupe Zvezdine, pa će svrati malo ovdje u kafanu. Coko, ja sam ja tebi 1000 puta rekao da ovo nije kafana i nije rupa, ovo je jedan ekskluzivni restoran, to ovo još bolje. Da. To kad premijer i predsjednik, to oni i možda na potpis rešavaju te račune, ovaj čovjek plaća kešom. A ko je to? Da, ko je to stvarno? Vožd. Vožd? Rekao je da spremimo najbolje jelo, najbolje piće, ima specijalnog gosta. Dakle, ovaj centralni sto ovdje, to je za njega. Tamo kod vrata će biti još jedan sto postavljen za ove njegove obezbeđenje. A gazda, koliko to njih dvojica mogu da pojedu kad si ti tako primio? Slušajte mi to. Ovo može da bude dugo očekivana šansa da mi najzad uđemo u jet set. I da budemo kao ovi restorani što imaju pola naše porcije, tri put veće cijene, a sve puno. Znači, moguća nova šansa. Čekaj, gazda, molim te. Znaš ti šta se za njega priča? Znaš ti da je on u stvari... Šta? Pa kako se ono kaže, ono... Kontraverzni biznis, me ne znači. Jest. A šta, ja nisam kontraverzan. Uostalom, nigde nisam ni čuo po svim tim kafanama da je negde ostao dužan. Mi. Dakle, sutra, hoću da budete okupani, obrijani, opet. Jasno? Jasno. I ti, Coko, da se obriješ. Ajde, ne lupaj tu. Ajde, Mito, ti si sfeniraj. Da budete lepi, čisti i uredni. Da sve bude cakum pakum. A ne brni gazda, ima da im spremi Mitinu čaroliju. E,
To mi je da prste poližu. Slušaš ti, Coko? Pa to je kreativnost, preventivnost. Pa to mi treba u restoranu. Skep. Halo, ljubavi. Vidim te. Tanja! Ej, ljubav, jel me vidiš? Vidim te! Zdravo! Ovde je prelepo. Stvarno je šteta što nisi sa mnom. A jel sve u redu? Znaš na šta mislim? More je predivno. Prosto nisam odolela, morala sam prvo da odem da plivam. Pa ne mogu ti opisati koliko je ovde lepo. Ma jel sve sigurno? Pitam te za ono, Tanja. Ono što si ponela. Hotel ima 7 zvezdica. Pa ovde je pravi raj. I stvarno mi je žao što nisi sa mnom. Ma, kaži ono što me interesuje, nemoj da mi pričaš tu bajke neke. Molim te, policiji, nemoj da pominjaš mene. Ja... Gde si, taste? Alo, zete. Gde si, kuća stara, šta ima? Ma neću ja mnogo da te gnjavim, nego hteo sam da ti kažem, hoće neko da te vidi, jedan tvoj poznanik i obožavalac, ako tako mogu da kažem. Nemoj, molim te, opet da mi nešto uvaljuješ. A ne mogu da rešavam stalno pitanja neke kanalizacije ili spor oko neke međe, sigurno, da? Ma kad sam ja tebi uvaljivao koske, šta ti je? Ovo je u pitanju ozbiljna stvar, jedan biznismen, da. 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 Ma pun ko brod. Ma opasno namazan, svi ga slušaju. On može da ti završi sve od ekipe, da ti lepi plakate do obezbeđenja. Božd. Jeste. Hoće da se vidite, da. Slušaj. Pa slušaj me, dragi, on nije čist. Mnogo rizikuje. A neću da me uvali u neki kriminal. Ma šta tebe zanima njegova prošlost? Ma važno je da je sada on uspešan biznismen i najvažnije da je pun ko brod. Dobro, ajde, recimo, možemo sutra da se nađemo na ručku, ne znam. Pa tu kod tebe negde u kraju. Može kod onog Stanleya u restoranu. Aha, happy story. Važi. Važi, hvala ti, ajde. Ajde, ćao. Vožde, dragi je, ajde, reci, dragička. E, završio sam ti sastanak sa Bogdanom, da, sredio sam ti to. Da, kod Stanleya ručak sutra za vas dvoje. Dobro. Ma, bit ću i ja dok vi ne probijete led, sve u redu. Dobro, ja ću posle ići svojim poslom. Važi, vidimo se. Ajde, zdravo. Pažnja, osoblje, pažnja. Steli, ako ja smetam, ja ću da idem. Ti ne smetaš, ti si naš. Coko, Mito. Mi sutra imamo važne goste. Kopet neka jeftina svadba, a? Nije jeftina svadba, nego skup poslovni ručak. Stvarno? Koliko gostiju? 2. Pa idi, Steli, ja sam prepao, pomislio. Telefona kako ja da ti dam broj. Pa šta, čekaj, ti to nećeš da mi daš broj? Pa ne, hoću, naravno, hoću, nego... Sve mislim, ako me Eli provali da sam ti dao broj, stavit će me u top. Čekaj, još bolje. Evo tebi moj broj telefona, pa ti kaži njemu da me pozove. Jer mnogo tražimo tebe. Ne, dogovoreno. Da. Pa ti ćeš imati, eto, za to besplatnu kafu i rakicu. A posle zavisi od dogovora, naravno. Pazi, da mu kažeš da treba obavezno da se vidimo, u pitanju je ogroman biznis. Ogroman. Znači da nam zakaže sastanak i to. Dogovoreno. To mogu da računam na tebe. Ja. Odlično. Eto, sad imaš moj broj telefona, ti si faca. Pazi, to nema svako. I slobodno, ako nešto treba, ti me nazovi. Ajde. Dobro.
Halo. Ej, žile moj, gde si? Šta radiš? Evo, dobro je. Pa bolje sam sad. Da, bolje. Nisam bolesna. Nisam, žile, bolesna, nego... Trudna sam, žile. Trudna sam. Pa tako lepo, šta, ne znaš kako se prave bebe, šta ću sad da ti još objašnjavam, ajde, nemoj da si... Žile, to dete je... Žile, nemoj to da govoriš. Nemoj to da govoriš i nemoj da mi vređaš, jel ti jasno? To dete je pre svega moje, žile. A onda i tvoje i dete naše ljubavi. Da, naše ljubavi. A ti ako nećeš da ga priznaš, ti onda lepo da izađeš iz mog života i da te više ne vidim, jel ti jasno? Žile, pa ja se tebi kunem. Ja se tebi kunem da je dete tvoje. Slušaj me sada dobro, žile. Sad ću nešto da ti kažem, sad i nikad više. Dete je tvoje. To ti se kune tvoja coka. Ja te nikad nisam slagala, pa neću ni sad. I ja ću da se... Ali to tebe ništa ne obavezuje. Jel ti jasno? Ja ću da se postaram da naša deca budu srećni ljudi i da budu dobri. Ne, nisam pogrešila, kažem deca. Zato što žile nos... Halo. Ej, žile moj, gde si? Šta radiš? Evo, dobro je. Pa bolje sam sad. Da, bolje. Nisam bolesna. Nisam, žile, bolesna, nego... Trudna sam, žile. Trudna sam. Pa tako lepo, šta, ne znaš kako se prave bebe, šta ću sad da ti još objašnjavam, ajde, nemoj da si... Žile, to dete je... Žile, nemoj to da govoriš. Nemoj to da govoriš i nemoj da mi vređaš, jel ti jasno? To dete je pre svega moje, žile. A onda i tvoje i dete naše ljubavi. Da, naše ljubavi. A ti ako nećeš da ga priznaš, ti onda lepo da izađeš iz mog života i da te više ne vidim, jel ti jasno? Žile, pa ja se tebi kunem. Ja se tebi kunem da je dete tvoje. Slušaj me sada dobro, žile. Sad ću nešto da ti kažem, sad i nikad više. Dete je tvoje. To ti se kune tvoja coka. Ja te nikad nisam slagala, pa neću ni sad. I ja ću da se... Ali to tebe ništa ne obavezuje. Jel ti jasno? Ja ću da se postaram da naša deca budu srećni ljudi i da budu dobri. Ne, nisam pogrešila, kažem deca. Zato što žile nosim blizance. Da, blizance. Žile. Žile, molim te. Žile, zašto sad plačeš? Molim te, sačekaj da ti kažem. Žile, molim te, nemoj da plačeš. Samo da ti kažem, evo, naći ćemo se, razgovarat ćemo, sve ćemo se dogovoriti. Žile, molim te, nemoj. Žile, samo da ti kažem, nemoj da plačeš, žile. Prekide. Joj Bože, šta se dešava s tim čovekom? Da, ne znaš kako se prave bebe, šta ću sad da ti još objašnjavam, ajde, nemoj da si... Žile,
to dete je... Žile, nemoj to da govoriš. Nemoj to da govoriš i nemoj da me vređaš, jel ti jasno? To dete je pre svega moje, Žile. A onda i tvoje i dete naše ljubavi. Da, naše ljubavi. A ti ako nećeš da ga priznaš, ti onda lepo da izađeš iz mog života i da te više ne vidim, jel ti jasno? Žile, pa ja se tebi kunem. Ja se tebi kunem da je dete tvoje. Slušaj me sada dobro, Žile. Sad ću nešto da ti kažem, sad i nikad više. Dete je tvoje. To ti se kune tvoja coka. Ja te nikad nisam slagala, pa neću ni sad. I ja ću da se... A to tebe ništa ne obavezuje. Jel ti jasno? Ja ću da se postaram da naša deca budu srećni ljudi i da budu dobri. Ne, nisam pogrešila, kažem deca. Zato što Žile nosim blizance. Da, blizance. Žile. Žile, molim te. Žile, zašto sad plačeš? Molim te, sačekaj da ti kažem. Žile, molim te, nemoj da plačeš. Samo da ti kažem, evo, naći ćemo se, razgovarat ćemo, sve ćemo se dogovoriti. Žile, molim te, nemoj. Žile, samo da ti kažem, nemoj da plačeš, Žile. Prekide. Joj Bože, šta se dešava s tim čovekom? Crni Dragoljube, šta je tebi? Ti nikad ne piješ sam. Pijem. Otkad? Od danas. A zašto? Zato. Zato što nije trebalo da dozvolimo da se Nada uda za Bogdana. Šta to priča? Šta pričaš to? On je fini momak. Vole se, imaju lep brak. Ima perspektivnu karijeru. Šta hoćeš više? Bitanga i hoštapler. Ništa mu nije sve to. Kao i ostali političari. Ma, molim te, to nisu naša posla. Šta nas se tiče? Ajde, bogati. E pa tiče mi se. E pa... Da ti kažem nešto. Oni se lepo vole, ona voli i uradi to što treba. Ajde. Zovi. Pa to je lako, tako lako ne... Najlakše reći zovi. A ja sam obećao. Kako? I morao sam da obećam. Šta sad da mu kažem? Gde si, taste? Alo, zete. Gde si, kuća stara? Šta ima? Ma neću ja mnogo da te gnjavim, nego hteo sam da ti kažem. Hoće neko da te vidi, jedan tvoj poznanik i obožavalac, ako tako mogu da kažem. Nemoj, molim te, opet da mi nešto uvaljuješ. A ne mogu da rešavam stalno pitanja neke kanalizacije ili sporo oko neke međe, sigurno, da? Ma kad sam ja tebi uvaljivao koske, šta ti je? Ovo je u pitanju ozbiljna stvar, jedan biznismen, da. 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 Ma pun ko brod. Ma opasno namazan, svi ga slušaju. On može da ti završi sve od ekipe, da ti lepi plakate do obezbeđenja. Božd. Jeste. Hoće da se vidite, da. Slušaj. Pa slušaj me, dragi, on nije čist. Mnogo rizikuje. Pa neću da me uvali u neki kriminal. Pa šta tebe zanima njegova prošlost? Pa važno je da je sada on uspešan biznismen i najvažnije da je pun ko brod. Dobro, ajde, recimo, možemo sutra da se nađemo na ručku, ne znam. Pa tu kod tebe negde u kraju. Može kod onog Stanleya u restoranu. Aha. Happy story. Važi. Važi, hvala ti, ajde. Ajde, čao.
Vožde, dragi je. Ajde, reci, dragička. E, završio sam ti sastanak sa Bogdanom. Da, sredio sam ti to. Da, kod Stenlija ručak sutra za vas dvoje. Dobro, dobro, dobro. Ma bit ću i ja dok vi ne probijete led, sve u redu. Dobro, ja ću posle ići svojim poslom. Važi, važi, vidimo se. Ajde, zdravo. Pažnja, osoblje, pažnja. Steli, ako ja smetam, ja ću da idem. Ti ne smetaš, ti si naš.